snimam. Znači, ulili smo malo vode. I kaj si sad ovdje tu narezao? Slatki krompir. Na prvoj etaži slatki krompir. Znači, druga etaža. Listovi kelja. A u kelju češnjak. Koliko ide češnjaka u list kelja? Malo. Malo, koliko malo? Znači koliko voliš. Većinu čena, može se ako voliš. Češen. Znači sad si stavila da se pari na pol sata, a treću etažu ćeš dodati malo kasnije. Od 7 do 10 minuta pre kraja. 7 do 10 minuta prije kraja. I treća etaža će biti špinat. Ili spanać. Aj sad malo zuji lijevo. Pa malo zuji test. Treća etaža sa špinatom. Postavljena. Uskoro sve opare. Koliko se kuvalo? Pola sata. Pola sata i evo ga gotovo. Sabumo jeli. Najtanje. Evo, kelj. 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 Okay. Moglo je 3 minuta manja. Koliko je se parilo? 25, to mislim da je moglo. 25. Moglo je 20. Ne, 30, to mislim da je moglo 25. Da vidi kako je krompir fino mekan. Najviše zbog tog krompira. Slatki krompir je fino mekan. Sol, sir i maslinovo ulje. Ovo je to kako se... Ne.